Kakav kulov, definitivno. Ne mogu da ga izvarim nikako. Okej, moja druga stvar također nije hip-hop. Svi mi hvale muzičari, jebate. Čak i Sting je rekao Kanye West. Kanye West kao muzičar jeste stvarno, brate. Ma da, ja to ne kapiram. E, jednu epizodu ću da posvetim samo Kanye Westu. Aj, važno. Okej, a sada najbelačkiji izvođač svih vremena, Mobi. Mi treba odmor jedan dan da odmorim. Ti pusti 6 stvari od Kanye Westa. Može, ljudi, spremite se. Evo, samo se pustilo. Samo se pustilo, tako da neki... Šta je ovo? Mobi i Natural Blues. Mobi? Mobi. Oni mali, ćelavi. Posle 12 godina mali ćelavi je izbacio repriznu verziju svoje pesme Natural Blues. Tebra, niko te ne sluša, ono, očajan si, niko više ne sluša tehno. Eminem njega. Eminem Mobija. I evo sad, 20 godina niko ne sluša Eminema, a svi slušaju Mobiju. Pa moguće. Da, pa nekako je zavladao tehno malo više. Više ja to ne znam. Znači, Eminem je out. Slabo, trudi se, pravi baš mnogo stvari, ali nešto nije više... Da. Ali mislim, ono, ostaje... Bog, nekako da je pa nekako.